nisam izgorela muža i nikad ne bi ga izgorela, ali pošto sad da mora muža da izgorim i njemu da dajem jedan poen, pa ajde šac, ne bi trebala tvoja žena da ti izgore, ali ajde, i ti si ovde, igra se. Ovo je sve za nas, vi ćemo jedan po jedan da izgorimo tako, tako da bi i tebi izgorela sa jedan poen šac. Manje ti dajem, izvini Gorane, drugar si mi bio, ali vidim, pošto mi imaš najviše od svi ovija da te najviše eliminisali, tako mi je žao za tebe, poljubit ću i tebe, izvini.